Luisa Hay, kako da izlečite svoj život. Odakle dolaze naši problemi? Prošli smo kroz mnogo stvari, prosejali smo ono što smo mislili da je bio problem. Sada smo došli do onoga što ja verujem da je pravi problem. A to je osjećaj da nismo dovoljno dobri i nedostatak ljubavi prema sebi. Iz moje perspektive, ono kako ja gledam na život, ako postoji neki problem, onda ovo mora da bude istina. Hajde da pogledamo odakle ovo ubeđenje dolazi. Kako smo to od bebe koji je uživalo u svom savršenstvu i životu, postali osoba sa problemima koja se osjeća nedostojnom i nevoljenom u manjoj ili većoj meri. A osobe koje već vole sebe, mogu sebe voleti još više. Setite se ruže dok je bila još maleni pupoljak. Od kada se rascveta, pa dok ne otpadne posljednja latica, uvek je lepa, uvek savršena, uvek drugačija. Tako je i sa nama. Mi smo uvek savršeni, uvek lepi i uvek se menjamo. Radimo najbolje što možemo sa razumevanjem, svešću i znanjem koje imamo. Kada steknemo više razumevanja, svesti i znanja, onda ćemo raditi stvari drugačije. Sada je vreme da preispitamo našu prošlost malo više, da razmotrimo neka od ubeđenja koje su nas vodila. Neki ljudi smatraju ovaj deo procesa čišćenja veoma bolnim, ali to ne mora biti tako. Moramo pogledati šta se tamo nalazi pre nego što budemo mogli da ga očistimo. Ako želite da očistite svoju sobu temeljno, sve ćete pomeriti i proveriti u njoj. Neke stvari ćete pogledati sa ljubavlju, samo obrisati prašinu i ispolirati ih, da biste im dali novi sjaj. Primetit ćete da je nekim stvarima potrebna popravka ili dorada i vi ćete pribeležiti da to treba da uradite. Neke stvari vam nikada više neće biti potrebne i vreme je da ih se oslobodite. Stari časopisi, prljavi papirni tanjiri mogu mirno da budu bačeni u korpu za smeće. Nema potrebe da se nervirate dok pospremate sobu. Ista je stvar i kod čišćenja naše mentalne kuće. Nema potrebe da se ljutimo samo zato što su neka naša ubeđenja spremna da budu odbačena. Odbacite ih tako lako što biste odbacili ostatke hrane posle jela. Da li biste zaista kopali po jučerašnjem smeću da biste napravili večerni obrok? Zar ćete kopati po starom mentalnom smeću da biste kreirali sutrašnje iskustva? Ako vas neka misao ili ubeđenje ne služi, oslobodite ga se. Ne postoji pisani zakon koji kaže da zbog toga što ste jednom verovali u nešto, morate da nastavite da verujete u to zauvek. Hajde da pogledamo neka ograničavajuća ubeđenja i odakle oni dolaze. Naprimjer, ograničavajuće ubeđenje nisam dovoljno dobar. Odakle ono dolazi? Od oca koji mu je više puta govorio da je glup. Kaže da je želeo da uspe kako bi otac bio ponosan na njega, ali on je bio izrešetan osjećajem krivice koji je kreiralo ozlojeđenost i sve što je on mogao da proizvede bio je jedan neuspeh za drugim. Otac mu je financirao poslove, a oni su jedan za drugim propadali. On je koristio neuspeh da bi se osvetio. Naterao je oca da plaća, plaća i plaća. Naravno, najveći gubitnik bio je on sam. Ograničavajuće ubeđenje, nedostatak ljubavi prema sebi. Odakle ono dolazi? Od pokušavanja da se pridobije očevo odobravanje. Poslednja stvar koju je ona želela je da bude kao njen otac. Nisu mogli ni oko čega da se slože i stalno su se raspravljali. Ona je jedino želela njegovo odobravanje, ali umjesto toga dobijala je samo kritike. Njeno telo bilo je puno bolova. Njen otac je imao istu vrstu bolova. Ona nije shvatala da njen bes kreira njene bolove, baš kao što bes njenog oca kreira njegove bolove. Još jedno ograničavajuće ubeđenje je da je život opasan. Odakle ono dolazi? Od predstavljenog oca.
Jedna druga klijentkinja je videla život kao užasan i surov. Bilo je teško da se smeje, a kada bi se to desilo, ona bi se uplašila da će se nešto loše desiti. Odgajan je uz upozorenje, ne sme se da ti ne presedne. Još jedno ograničavajuće ubeđenje, nisam dovoljno dobar. Odakle ono dolazi? Jer ste verovatno bili napušteni, ignorisani. Bilo mu je teško da govori, tišina je za njega postala način života. Upravo se skinuo sa droga i alkohola i bio je ubeđen da je bio užasan. Otkrila sam da mu je majka umrla dok je bio veoma mlad i da ga je odgajala tetka. Tetka je retko razgovarala sa njim, osim da izda neku naredbu, pa je on odrastao u tišini. Čak je i sam jeo, provodeći tiho dan za danom u svojoj sobi. Imao je ljubavnika, takođe tihog čoveka, i oni su većinu svog vremena provodili u tišini. Ljubavnik je umro i on je ponovo ostao sam. Sledeća vežba koju treba da uradite jeste da na velikom listu papira napravite spisak svih stvari koje su vam roditelji govorili da nisu u redu sa vama. Kakve ste negativne poruke čuli? Dajte sebi dovoljno vremena da se prisetite što je moguće više. Pola sata je obično sasvim dovoljno. Šta su govorili o novcu? Šta su govorili o vašem telu? Šta su govorili o ljubavi i vezama? Šta su govorili o vašim kreativnim talentima? Koje su to bile ograničavajuće ili negativne stvari koje su vam govorili? Ako je ikako moguće, samo objektivno pogledajte ove stvari i recite sebi, pa to je moje ubeđenje, odatle dolazi ono. A sada, uzmite novi list papira i kopajte malo dublje. Koje negativne poruke ste još čuli kao dete? Od rođaka? Šta ste čuli od nastavnika, od prijatelja, od vaših roditelja, od vaše crkve? Zapišite ih sve, samo polako. Budite svesni osjećanja koje se događaju u vašem telu. Ono što imate na ova dva komada papira su misli koje treba ukloniti iz vaše svesti. To su ubeđenja koje čine da se osjećate da dovoljno niste dobri. Zamislite sebe kao dete. Ako uzmemo trogodišnje dete i stavimo ga nasred sobe, pa vi i ja počnemo da vičemo na to dete, govorimo mu kako je bilo glupo, kako nikada ništa nije moglo da uradi dobro, kako bi trebalo da radi ovako, a ne onako, grdimo ga zbog nereda koje je napravilo, pa ga možda nekoliko puta i udarimo, na kraju bismo završili sa preplašenim malim detetom koje pokorno sedi u ćošku, ili sa detetom koje će se razbesniti i uništiti sve oko sebe. Dete će reagovati na jedan od ova dva načina, ali mi nikada nećemo saznati prave potencijale tog mališana. Ako uzmemo to isto dete i pričamo mu kako ga volimo, koliko nam je do njega stalo, da nam se dopada njegov izgled, to što je bistar i pametan, da volimo kako on radi stvari i da je sasvim u redu da pravi greške dok uči i da ćemo mu mi, bez obzira šta se dešavalo, uvek biti tu za njega, onda će potencijal tog mališana izbiti na videlo. Svako od nas u sebi ima trogodišnje dete i mi često provedemo najveći deo svog vremena vičući na tog klinju u nama samima. Onda se čudimo zašto naši životi ne funkcionišu. Ako imate prijatelja koji vas stalno kritikuje, da li ćete želeti da budete blizu te osobe? Možda su vas tretirali na taj način kada ste bili dete i to je tužno. Međutim, to je bilo pre mnogo vremena i ako sada birate da vas tretiraju na isti način, onda je to nešto tužnije. Dakle, sada ispred nas imamo spisak svih negativnih poruka koje smo slušali kao dete. Da li na neki način ovaj spisak korespondira sa onim što vi verujete da nije u redu sa vama? Da li su gotovo isti? Verovatno da. Mi zasnivamo naš životni scenarijo na našim prvim porukama iz detinjstva. Svi smo mi bili dobra mala deca i poslušno prihvatali ono što su nam oni predstavljali kao istinu. Bilo bi veoma lako prebaciti krivicu na svoje roditelje i biti žrtva do kraja života.
ali to ne bi imalo nimalo smisla i ne bi bilo zabavno i svakako nas ne bi izvuklo iz pozicije u kojoj smo zaglavljeni. Okrivljavanje je jedan od najsigurnijih načina da se ostane u problemu. Okrivljujući druge, mi samo gubimo našu moć. Razumevanje nam omogućava da se izdignemo iznad problema i preuzmemo kontrolu nad sopstvenom budućnošću. Prošlost se ne može promeniti. Budućnost se oblikuje našim trenutnim razmišljenjem. Imperativ za našu slobodu je da shvatimo da su naši roditelji radili najbolje što su mogli sa razumevanjem, svešću i znanjem koje su imali. Kad god krivimo nekog drugog, mi ne preuzimamo odgovornost za sebe. Ti ljudi koji su vam sredili sve te strašne stvari, bili su jednako uplašeni kao i vi. I oni su se osjećali podjednako bespomoćno kao i vi. Jedine stvari koje su oni mogli da vas nauče su one kojima su oni bili naučeni. Koliko znate o detinjstvu svojih roditelja, naročito do njihove 10. godine, ukoliko još uvek postoji mogućnost da saznate, pitajte ih. Ako uspete da saznate nešto o detinjstvu svojih roditelja, lakše ćete razumeti zašto su oni radili to što su radili. Razumevanje će vam doneti saosećanje. Ako ne znate i ne možete da saznate, pokušajte da zamislite kako im je bilo. Kakvo detinjstvo može da stvori takvu odraslu osobu? Potrebno vam je ovo saznanje za vašu ličnu slobodu. Ne možete osloboditi sebe dok njih ne oslobodite. Ne možete oprostiti sebi dok njima ne oprostite. Ako od njih tražite savršenstvo, onda ćete ga tražiti od sebe i osjećate se bedno čitavog života. Biranje naših roditelja. Slažem se sa teorijom da mi biramo naše roditelje. Lekcije koje smo tokom života naučili čine se savršeno odgovaraju slabostima naših roditelja. Ja verujem da smo svi mi na beskrajnom putu večnosti. Došli smo na ovu planetu da naučimo određene lekcije koje su neophodne za našu duhovnu evoluciju. Mi biramo pol, boju kože, zemlju, a onda tražimo savršeni par roditelja koji će oslikati naše obrasce. Naše posete ovoj planeti su kao odlazak u školu. Ako želite da postanete kozmetičar, idete u školu lepote. Ako želite da postanete mehaničar, idete u školu za mehaničare. Ako želite da postanete advokat, studirate pravo. Roditelji koje ste ovoga puta izabrali su savršen par eksperti za ono što se ovoga puta izabrali da naučite. Kad odrastemo, skloni smo da prstom upiremo u naše roditelje i govorimo im, vi ste krivi za sve. A ja verujem da smo mi njih izabrali. Naša starija braća i sestre su za nas bogovi dok smo mali. Ako su bili nesrećni, verovatno su to preneli na nas, fizički ili verbalno. Možda su vam govorili stvari kao što su, reći ću te za, ti si još mali, ne možeš to da radiš, suviše si glup da si igraš sa nama. I nastavnici u školi često na nas utiču u velikoj meri. U 5. razredu nastavnica mi je izričito rekla da sam previsoka da budem plesačica. Ja sam joj poverovala i stavila sam sa strane svoje plesne ambicije. Dok nisam prerasla uzrast u kom sam mogla da ostvarim plesačku karijeru. Da li ste razumeli da su testovi i ocene koje smo dobijali bile samo merilo našeg znanja u tom trenutku, ili ste bili dete koje je dozvolilo da testovi i ocene budu merilo njegove sopstvene vrednosti? I naši roditelji u detinjstvu su delili sa nama pogrešne informacije o životu. Druga deca u školi mogu da nas zadirkuju i to može da ostavi trajne povrede. Susedi također imaju uticaj ne samo zbog njihovih primedbi, već i zbog pitanja šta će komšiluk da kaže. Setite se i drugih autoritativnih osoba koje su bile uticajne na vaše detinjstvo. I naravno to su snažni, veoma ubedljive izjave u reklamama, u novinama i na televiziji. Mnogo proizvoda je prodato tako što su učinili da se mi osjećamo nedostojno ili pogrešno ako ih ne koristimo.
Svi smo mi ovdje da prevaziđemo svoja ranija ograničenja, kakva god ona bila. Ovdje smo da prepoznamo svoju veličanstvenost i božanstvenost. Bez obzira šta nam oni govorili, vi imate svoja negativna ubeđenja koje treba da prevaziđete, a ja imam moja negativna ubeđenja koje treba da prevaziđem.